Ćao svima, dobrodošli na moj kanal i hvala puno što gledate. Kao što možda vidite iz naslova, danas vam snimam svoju negu kose, to jest pokazat ću vam proizvode koje koristim. Pre svega želim da vam kažem kakva je moja kosa. Znači, moja kosa je dosta oštećena. Sad sam je skratila, verovatno ste je vidjeli u neke od prethodnih videa. Tako da je čak i malo bolje po tom pitanju. Ali i dalje je jako neposlušna i jako teško mogu da je stilizujem, da li peglom, figarom, čak ne mogu brzo ni da je osušim, iako je kratka. Također, ja imam masno teme, što je bukvalno najgora kombinacija suvi krajevi i masne teme. I moram jako često da perem kosu. Ja je negdje perem na 3 dana. Mislim, to možda nekom i nije često, ali s obzirom da bih ja negdje voljela da je perem znači nekih 4-5 dana, ja moram ipak da je perem na svakih 3 dana, što mi jako težava jer ne mogu ni da stilizujem, bukvalno mi se masni i mislim da je to najgora kombinacija. Pa možemo da krenemo sa proizvodima. I prvo što imamo jeste kokosovo ulje. Kokosovo ulje ja koristim za pre pranja, također posle pranja. Pre pranja stavljam na nekih sat vremena, znači na celu dužinu, i tako uvijem kosu i držim znači sat do 2-3, neki put čak i prespavam, zavisi kako kad imam vreme. Također stavljam posle, znači kao neko ulje koje kupite u prodavnici, ja stavim također kokosovo ulje na krajeve. I sljedeće jesu šamponi. Skoro sam probala znači ovaj šampon koji izgleda ovako. Ovo zaista mi se sviđa zato što je sa kokosovom vodom i bukvalno vam jako lijepo opere kosu. Dosta je gust, tako da je potrebno jako malo za cijelu moju kosu, pošto mene otprilike dovde, vjerojatno znate, i nije mnogo duga. I naravno, meni nije ni potrebno puno šampona bilo kog, pogotovo ovog. Također, ovaj šampon jako lep sjaj daje kosi, što je izuzetno dobro. Također od ovog brenda, znači ovo je neki Ox, ostavit ću vam dole linkove od svih proizvoda koje danas budem pomenula. Znači ovo je drugi šampon koji koristim i to je ista linija kao i ovaj, samo je ovo sa kokosovim mlekom. Također jako lijepo opere kosu, mada bih rekla da malo više masni, tako da ovo koristim malo ređe u odnosu na ovaj šampon. Sljedeći šampon jeste ovaj od Vichy. On je to jest protiv opadanja kose. Možda sam već rekla u nekom videu, ja sam imala problem sa jakim opadanjem kose. Bukvalno svaki put kad bih krenula da perem kosu, samo bi mi otpadale dlake. Bukvalno bi mi ostale u ruku i to je razlog što sam kupila ovaj šampon. Sada ne znam da li mi on pomogao ili prosto je ili se prosto to regulisalo, ali mi jako prija i sada ga koristim preventivno, možda na 2-3 nedelje jednom, znači toko jedno pranje, i sa njim operem samo znači skalp ili samo kožu glave, a sa ovim što sam do sada pokazala, znači perem ostatak dužine. Zatim možemo da krenemo znači sa ovim maskama. I prvo tu imamo ovu od Glissa, ona izgleda ovako. Nadam se da vidite. Ona je bila u favoritima godine i ja sam već pričala o njoj, tako da neću puno da vam pričam. Znači miris je prelep, jako dobra, jako hvaljena maska.
čim je bilo u godišnjim favoritima. Ja sam naravno nastavila da koristim i ove godine i verovatno je neću prestati koristiti. Tako da preporučujem svima ovu masku, zaista je super i jako povoljna, a jako lep efekt daje. Ako niste pogledali taj video, ostavit ću vam dole link pa možete da pogledate, gdje ja znači, malo više pričam o masci. Zatim imamo ovu masku, ovo je od Asi ili kako god se čita, nisam sigurna. Izgleda ovako, znači ovo je čuvana Try Miracle maska, Try Minute Miracle, nadam se tako čita, nisam sigurna i molim vas ispravite me u komentarima ako sam pogrešila. Znači, ako mi treba nešto što će jako brzo da radi posao koji treba da odradi, onda je to maska, bukvalno znači od 1 do 3 minuta držite na kosi i bukvalno posle možda isperete. Tako da mi se to jako sviđa, ostavi jako glatku i kosu koja može jako lako da se raščešlja. Tako da mislim da je svima poznata ova maska i da su skoro svi youtuberi pričali o njoj. Zatim tu imamo ovaj balzam za kosu. Iz ove linije, znači za suve krajeve i masne teme. Da, tako mi se čini. Ja sam koristila znači iz ove linije i šampon i onu masku znači za teme. I to mi se nije baš dopalo, ali zato ovaj balzam mi je jako dobar i također koristim sada njega aktivno. On je već skoro prazan, tako da već ću morati da idem po drugi, ali zaista jako lepo radi svoj posao, jako mi je pao upravo. Tako da veliki plus znači za ovaj balzam. I za kraj su nam ostale samo još prskalice. I prvo što imam jeste ovaj Schwarzkopf od Glissa. On je znači za suvu kosu i on mi je bukvalno pri kraju. Znači ovaj proizvod i nije me baš mnogo oduševio, mada ja nisam probala neki drugi ovakav proizvod da bih znala prosto koji mi odgovara, koji ne. Ovo je bio znači sasvim solidan, ali nije bio nešto očaravajući. Lepo radi svoj posao, možete jako lako i lepo da se raščešljite što se toga tiče. Također što se tiče ovih prskalica, tu imamo ovo za kosu, za zaštitu kose od toplote. I ovo je od Balea, znači zaštitit će vam kosu i do 220 stepeni. Također jako lepo miriše, znači na neku voćku, ali nije sigurno koju. Tako da je sasvim solidno i bukvalno mi je ovo prvi put da sam počela da koristim znači evo neku zaštitu od toplote. Tako da nisam sigurna koliko baš zaista štiti, ali mi je sasvim solidno. Bukvalno ovo sam skoro kupila, ovo ulje od Balea, Oil Repair Intensive Hair Oil. I mislim da ovo bukvalno može da se uporedi sa nekim dosta skupljim i dosta poznatim brendom, ali zaista jako dobro i jako lepo ostavi kosu i jako mi se dopada, tako da bukvalno ko je u toj nekoj potrazi za dobrim uljem, mislim da vam je ovo jako dobro da isprobate, pošto je cena kako jeste, to jest niska, kao što već pretpostavljam da znate od Balea, ali jako dobro ulje. I znači ima jako lep miris. Ovo je sa arganovim uljem, da, samo arganovim uljem, ali da, jako lepo. Također koristim znači ovo šampon za suvo pranje kose. Ovo je od Batista i bukvalno ono originalno pakovanje i meni najbolje. Isprobala sam još neka ta
te šampone za suvo pranje, ali mi i nije toliko bilo dobro. Ovo mi se za sada najbolje, znači najviše mi se svidjelo, tako da ja ovo koristim znači tipa drugog dana kada mi kosa već pala i nema volumen, samo kako bi dobila volumen i nekako malo podigla tu frizuru. Koristim znači ovo od Batista, ili ako mi treba da bukvalno izađem iz kuće, a kosa mi je već spremna za pranje, to je zrela za pranje, onda koristim ovo i zaista me spasilo u 99 slučajeva, tako da jako je dobro. Čula sam da nekom izaziva perut i opadanje kose, meni to nije bio slučaj, tako da zaista je jako dobro od Batista. I na kraju tu imamo četku, žela sam da vam prosto stavim u ovaj video i četku koju koristim. Ovo je znači Tangle Teezer original, imate također dosta kopija što se tiče, čini mi se, bale i makadamije ili tako nešto, nisam sad sigurna. Ja imam ovu malo manju verziju, znači s ovim poklopcem, i već sam vam pričala o njoj u godišnjim favoritima, tako da sada neću puno da vam pričam o njoj. Bukvalno jako dobra četka, možete da češete i mokru suvu kosu i da vam ne čupa i ne kida dlake, tako da veliki plus, i imate moje preporuke što se tiče ove četke. I to bi bilo to za ovaj video. Ako vam se svideo, obavezno ga lajkujte, šerujte i subscribe se na moj kanal. Do sljedećeg puta, ćao!